kaže am, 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 am. Krava kaže mu, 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 mu. Paka kaže kva, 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 kva. I sova kaže hu, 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 hu. Maca kaže mjau, mjau, mjau. Ptica cvrkuće, cvr, cvr, cvr. Svinja kaže krok. Četiri, pet, šest, sedam,
8, 9, 10.
Njam, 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 njam. Čujem iz stomaka nešto krči stalno. Da li to svima tako, jel meni krči samo? Da li to neki cvrčak, u mom stomaku živi sam. Kažu ljudi nije to, nego krči što sam gladan. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Sve mi sada smeta, zna li neko zašto? Kao dan je jasno, da pije mi se mleko. Ručkao sam kašice, to je hrana prava. Crček iz stomaka je otišao da spava. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Prijavite se na naš kanal za još pesama, a u komentaru napišite šta najviše volite da ručkate.